Zoran Stojanović, Ivan Jovanović i Žarko Todorović, doskorašnji odbornici SNS-a, više nisu deo ove odborničke grupe. Oni su podneli zahtev za formiranje nove odborničke grupe pod nazivom Najbolje za Pirot. Mi smo bili prinuđeni da formiramo skupštinsku odborničku grupu da bi mogli da nastavimo da radimo u najboljem interesu građana. O daljem političkom delovanju naše grupe bit ćete blagovremeno obavešteni jer smo mi danas zatečeni našim izbacivanjem iz odborničke grupe SNS-a. Predsednik Skupštine grada kaže da su oni iskoristili svoje legitimno pravo. To je uvek moguće da jedni se menjaju, da možda postanu samostalci ili da prave novu odborničku grupu. Ja da vas podsjetim da smo mi imali odborničku grupu nekada od 5 članova kao mogućnost, pa smo to na jednoj od skupština doneli odluku da budu 3 člana, znači to je pravo. Pre ove sednice koaliciji za Pirot pristupilo je dvoje odbornika sa liste SDS-LDP, što je još jedna promjena u strukturi lokalnog parlamenta. Došlo je do nekih novih pregrupisavanja snaga, ja bih tako rekao. Svako ima pravo da se bori za svoje političke stavove onako kako misli da je najbolje. Samo još jednom podvlačim da treba poštovati ličnost drugih odbornika, političke programe i da to radimo svi na jedan principijelan, ali dostojan i kulturan način. Na sednici Skupštine usvojena je i odluka o prestanku mandata odborniku SNS-a Zoranu Petroviću. Naš odbornik Zoran Petrović je podneo ostavku, tako da na ovoj sednici Skupštine njegov mandat je prestao. Ja se njemu zahvaljujem zato što je postupio moralno i korektno. Ostavku je dao iz svojih nekih ličnih i privatnih obaveza i poslovnih obaveza, jer nije mogao da se posveti onako kako treba radu u stranci. Koalicija za Pirot ima većinu u lokalnom parlamentu sa 25 odbornika, dok SNS sada ima 15 odbornika.